U galeriji Selo Doma kulture u Novom Bečeju otvorena je izložba skulptura pod nazivom U drvetu duša. Autor izložbe Vajar Novak Jovović iz Vrbasa svoje umetničko stvaralaštvo posvetio je vajarstvu još davne 1979. godine. Od tada je za skulpturu pobrojao mnoge nagrade i imao priliku da izlaže u mnogim mestima. I svako drvo kada uzmem u ruku, ona mora imati neku prirodni, neki oblik koji meni zapne za oko. I uglavnom ja njemu tražim dušu. I kad tu dušu ja pronađem, ja stanem. Neću više da delujem, jer smatram svaki moj udarac sa gletom izazove jauk tog drveta. Tako da ja tačno znam dokle je ta duša i znam kad treba stati. I uživam, posle ako je izložim tu skulpturu s kojom sam se ja družio, osetim u oku onoga koje gleda, u zenici njegovoj, kada osetim promenu, onda mi je najdrže. Jer smatram da uživa oko, u stvari zenica oka toga što je gleda. I onda sam ja postigao taj moj cilj i onda sam najsretniji. Ova izložba ujedno i zatvara ovogodišnju izlagačku sezonu Novobečajskog doma kulture. Drago mi je što sa ovom izložbom, baš zato što su skulpture završavamo ovu godinu. Uvijek smo se trudili da sve izložbe kod nas koje su izložene budu interesantne, da publika uživa u tim radovima. Ovo je zaista nešto što retko viđamo. Prvo i prvo, skulpture je teško transportovati, nabaviti i postolja. Ovdje smo se onako uspjeli da ukombinujemo onako kako treba, tako da uživamo mi, a pozivam i publiku da uživaju i oni. Izložba će ljubiteljima vizualnih umetnosti u Novom Bečeju biti dostupna do 20. januara.